Dobro jutro, Borivo, je tebi i našim gledalcima. Da, mi se nalazimo na Pirotskom keju, najlepšem šetalištu u Pirotu, reći će mnogi, a povod za razgovor je nagradni konkurs koji je galerija Čedomir Krstić raspisala uz podršku gradske uprave. Tema je Pirotski kej, lepota i inspiracija kroz godišnja doba. O tome u narednim minutima razgovaram sa Radmilom Vlatković, direktorkom Pirotske galerije. Dobro jutro. Dobro jutro svim gledalcima. Ovaj konkurs raspisuje se povodom Dana grada u saradnji, kao što sam rekla, sa gradskom upravom, pa kojim radovima mogu da učestvuju zainteresovani? Tako je, izložba će biti povodom Dana grada i mislim da će zaista Pirot imati šta da pogleda, nadam se da će i ponuda takva biti, a radi se o svim likovnim tehnikama, dakle, svi oni autori u kojoj tehnici rade, ono što prema svom afinitetu, dakle, u pitanju su slike u tehnici ulja, tempere, akvarela, mogu grafike, mogu neki kolaži, ali čini mi se da naše Piroćance trenutno najviše interesuje sve fotografije i očekujemo najveći broj fotografija. Naravno, tu može biti i neki zanimljiv video zapis sa Keja i to će im ući u konkurenciju, ali očekujem, kažem, najveći broj fotografija, jer šetači, rekreativci, ljudi koji borave na Keju, čini mi se da im je to nekako jedna tehnika kojom svi nose mobilne telefone, fotoaparate i beleže određene trenutke. Kej je zaista prelep u svim godišnjim dobima. Imali smo predivnu jesen, kada je kej sa najvećim brojem tonova i boja i možda najinspirativniji, ali tu je svakako i leto i zima sa svojim pejzažima, dakle, moguće je u svim godišnjim dobima prikazati naš kej koji je tradicionalno najlepše šetalište u gradu, najlepše šetalište uopšte u Srbiji, nekom napomenu da jedino Pariz, eto i Pirot ima takvo šetalište, i zaista smo ponosni na naš kej. Mnogi su odrasli na njemu, mnogi danas svoje slobodno vreme koriste za šetnju, rekreativci svakako u svim dobima dana i sve to ima uz ove atmosfere, zavisi kakav je dan, ima svoje boje, svoje tonove, što je vrlo inspirativno za sve, ne samo umetnike, nego dakle i za šetače i za ljude. Tako je, kej mnoge inspiriše, eto, šetajući ovde mnogi se i fotografišu i pronalaze inspiraciju da fotografišu neki zanimljiv deo, neki moment. Kao što ste rekli, ovo je jedno od najlepših šetališta, za nas Piroćance naročito. Ali na koji način bi trebalo da se, odnosno koje propozicije treba da se ispoštuju u dostavljanju tih radova? Svakako da ove, kao i kod svakog konkursa, znači na poleđini rada treba da stoji ime i prezime, naziv rada, tehnika, godina nastanka i to se dostavlja na, može lično, znači u prostorijama galerije Čedomir Krstić, može i poštom, adresa Srpskih vladara 77, može i mailom, ukoliko je u pitanju fotografija, ali ipak zbog izložbe bit će potrebno da se uradi ta fotografija. Radovi su od 1 do 3, najviše do 3 rada. I nakon selekcije i nakon izbora, s obzirom da će biti dodeljene 3 nagrade, novčane nagrade svakako, i iza toga će biti izložba u galeriji. Otvaranje je predviđeno za 25. decembar, dakle, dostava radova je do 12. decembra i ima prilično vremena da se učesnici pripreme. Da kažemo da je prva nagrada 20.000 dinara, druga 15 i treća 12.000 dinara. Rezultati konkursa biće objavljeni i na stranici, Facebook stranici galerije i na sajtu. Tako je, biće obavešteni i naravno tu su mediji kada ćemo mi objaviti ko je nagrađen, a svakako na otvaranju izložbe će biti i dodeljene ove nagrade. Koliko radova će moći da bude izloženo tada? Pa ako bude veliki broj radova, mi ćemo to uraditi i u prvom i u drugom delu galerije. Ukoliko bude negde oko 40 radova, to će biti u prvom delu galerije. Sve zavisi kakva bude zainteresovanost za ovaj konkurs.
Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i podacima. Eto, pozivamo sve Piroćance da pronađu inspiraciju na Keju i da zabeleže ono što je njima interesantno. Mi ćemo još da podsjetimo da je regulacija toka Nišave i izgradnja Keja počela 1923. godine, a zahvalnost za ovakav izgled Keja dugujemo Velimiru Vukićeviću, nekadašnjem poslaniku iz Pirota i ministru u tadašnjoj vladi, a za izgradnju, zapravo sadnju lipa, oko 400 sadnica lipa. Zahvalnost dugujemo Svetozaru Misirliću. Na njegovu inicijativu je zasađeno oko 400 stabala lipe na ovom našem šetalištu. Eto, Borivoje, toliko za ovo javljanje.